I pozdrav svima ljudi, ja sam Super Serbia Gangsta, nećemo igrati, nego je ovo kratko i malo obaveštenje. Neću moći redovno da dajem klipove, kao što vidite ne izbacujem niš već redovno, zato što i u sredu imam trening, tako da možda ću izbaciti u ponedjeljak posle oko 2 i u sredu i u utorak u 2 i u sredu u 4. Možemo da odigramo jednu partiju Clash Royale i otvorio sam i evo nas ljudi nazad. Vidite, malo mi fali do 1000 ovih poena da bi bio lepo. Četiri eliksira. Pređemo. Ovo je sad epizod.